80 godina je stvarno veliki jubilej i mislim da u tih 80 godina stvarno treba da se napravi neka retrospektiva šta se sve sa Radničkim dešavalo i koji su tu uspjesi fudbalskog kluba Radnički iz Pirota iz vremena kada je Radnički Pirot bio, da kažem, institucija u staroj Jugoslaviji, do nekih kriznih vremena kada je bilo stvarno teško funkcionisati, pa do nekih ovih, da kažem, prelaznih vremena kada polako se Radnički vraća. Treba to sve sažeti i stvarno na jedan lep način obeležiti taj jubilej. U ovoj skupštini smo formirali organizacioni odbor za pripremanje obeležavanja tog jubileja. Organizacioni odbor je izabran, počet je vrlo brzo da radi, napravit će se koncept kako će izgledati to obeležavanje. Ja sad da ne licitiram, to je na organizacionom odboru, da će to biti neke značajne utakmice, da će to biti neke predstave, akademije, svakako po nešto od svega toga, ali ja se nadam da ćemo naravno par mjeseci imati jasan koncept i da ćemo početi sa pripremama, jer mislim da je to ozbiljan posao. To je trenutak kada treba pomenuti sve legende Radničkog, a nije ih bilo malo ovih 80 godina, treba se prisjetiti i oni koji su sa nama i oni koji su nažalost preminuli, treba im se zahvaliti na neki način, na određeni način. Treba pomenuti i ljude koji dan danas su aktivni u klubu i kada nisu odlazili iz kluba i kad su odlazili brzo su se vraćali, da kažem, ceo svoj život su posvetili Radničkom, treba se i njima zahvaliti i odati im neku vrstu priznanja, ali ajmo polako, to će sve organizacioni odbor da pripremi. Ja sam i na skupštini, možda ste čuli, naveo primer nedavnog obeležavanja jubileja 70 godine košarke i košarkaškog kluba. Mislim da je to taj način obeležavanja odličan i eto, ja sam i na skupštini čestitao kolegama iz košarkaškog kluba na fenomenalnoj organizaciji i organizacionom odboru poručio da je to domaći zadatak i da bi treba da budemo na tom nivou ili gotovo.